Prostitutka koja je želela da sakrije identitet pseudonimom Nancy, priča o životu bez prijatelja i sigurnosti, punom novca, opasnosti i skrivanja. Beogradska prostitutka Nancy ima nešto više od 20 godina i umjesto 10 godina obrazovanja, koje u tom dobu ima većina njenih vršnjaka, ona ima 10 godina radnog iskustva na ulici. Nancy, ime koje ova devojka u 20. godinama odabrala kako bi sakrila identitet, je simbolično, obično je. Bilo koja devojka može biti kao ona, bez prezimena, pošto više nema korene. Počela sam sa 17 godina, uz dečka koji mi je prodavao mnogo snova na koje sam ja pala, jer, znate, dolazim iz kraja gdje smo svi bili siromašni i želeli veće stvari. Nakon nekog vremena, taj dečko me je prebio i polomio mi kosti. Od tada radim sam. Kaže da je ovih dana ide lošije, jer zarađuje samo 300 ili 400 evra za noć. Kada je veče dobro, ide kući sa 700 ili 800 evra. Nancy opisuje opasni kraj u kome provodi noći i jedan poseban ćošak na kome najviše voli da radi. Na ovom ćošku su me pljačkali, na ovom ćošku sam dobro zarađivala, hapšena sam na ovom ćošku, ali iz nekog razloga ne mogu da mu odolim. Ona ima svoj stan, plaća račune i kupila je kola. Primila je bratanicu da živi sa njom, ali od devojčice krije kuda to nestaje noću. Ona misli da svako večer idem kod dečka. Bojim se da joj kažem šta radim. Bojim se osude. Moja porodica to ne bi razumela. Od kada je postala devojka za iznajmljivanje, nema ni jednog prijatelja. Ne mogu da se poveravam devojkama sa ulice. Bojim se da će me otkucati svojim makrojima, koji će me terati da radim za njih. Do sada je bila hapšena više puta. Najduže sam bila u zatvoru 19 sati, ali to me ne obeshrabruje da nastavim sa poslom. Nancy je inače školovana za medicinsku sestru. Znam ja kako da nađem drugačiji posao, ali to vam je kao neću da čekam dve nedelje da zaradim ono što ovako zarađujem za jedno veče. Neću da mi uzimaju porez kada mogu da zadržim sav novac. Ovo sam odabrala. Devojke obično krenu ovim putem jer misle da će sve biti samo zabave i novac. Ne znaju o muškarcima koji te uvuku u kola pa te pretuku. Ne znaju da se neki ponašaju kao da ti njima treba da platiš, ili o onima koji se zaustave samo da bi te gađali jajima ili potegli utoku na tebe. Uznemirujuće, smireno priča Nancy o opasnostima zanata. Međutim, ne ljuti se na nasilnike i one koji psuju na ulici. Oni samo ne žele da viđaju devojke koje se u donjem vešu šetaju ulicu. Da može, objasnila bi ljudima da nije svaka prostitutka pogana. Većina to radi da bi preživela. Nancy kaže da će ovaj posao napustiti kada se ukaže prst sudbine. Ali kada će se on pokazati? Kada je stave u zatvor na duže? Kada završi u bolnici slomljeni kostiju? Ili kada joj neka mušterija umjesto novcem plati premlaćivanjem do smrti?